Joj, pobegao mi je konj dok sam jurio losa, jebem ti život šta mi se desilo. Znači, kad god sam pokušao da ulovim jebenu životinju, prošao sam ko bos po trnju, ne mogu da verujem. I velika pozdravčina YouTube naci Urtale s vama ponovo i danas će opet igramo Skyrim, odnosno naše avanture tamo u tom magičnom i moćnom svetu. Dakle, ja sad znam da bi nam sljedeća misija ovdje bila da ubijemo zmaja koji je rapao neku tamo kulu blizu Whiteruna, ali mi to nećemo raditi, mi idemo malo da eksplorujemo sve, da vidimo šta možemo pronaći interesantno, na primjer u Whiterunu. Ovo je 100 za alhemiju, inače alhemiju nikad nisam buđio dok sam igrao Skyrim, apsolutno never in my life. Niti iskreno planiram da je buđim. Ok, trčimo hrabro. Evo ovako, sreo sam kompanione i rekli su mi da mogu da postanem jedan od njih i sad idem pravo u njihovu jazbinu da se raspitam kako da postanem jedan od moćnih kompanijana. A ovo bi bila njihova jazbinčina, odnosno njihova građevina gdje oni žive, nazovimo to kako hoćemo. Javak Srk se zapravo zove. Ok. Ovdje se nešto dešava. O moj bože, oni se tuku. Ajmo brale. Tih, kakvo pesničanje, rođaci, ovo sve živo puca. Dobar dan. Can I join companions? Mogu li vam se pridružiti? Ok, hoću... Ok, da vidim da li ja imam tu misiju nekako da... to hoću radim, a ne ovo. Ok, idemo pričamo sa Kadlakom. A gdje je Kadlak? U redu, recite mi gdje je Kadlak. Želim da razgovaram sa tim čovjekom, želim da postanem deo vas. Taravor. Bril. Ok, gdje je Kadlak, mrtvi. Ok, mislim da ću da ih pokradem. Proću sejvujem, u slučaju me provale. Idemo, braćo. Šta ovdje vi imate lepo? Haha. Oho. Da li je ovo bolje nego moje oružje? Iskreno mislim da nije. So, health potion, ne, ovo je neko piće, tamo njihovo koga jebe. Ok, pokrao sam vas, tupađije. Jebite se. Uzeo sam par zlatnika, treba mi Kadlak. Ti, prijatelju, gdje je Kadlak? Pa gdje je mrtvi Kadlak proklet bio, recite mi, želim da ga pronađem. Trevor, ok, možda dole. Pretpostavljam da je negdje ovdje taj veliki lider kompaniona ili ti Kadlak. Sve što želim da se pridružim njihovoj organizaciji, to nije ništa... Beži baba, jesi ti Kadlak? Good afternoon, draga moja, ali meni treba tvoj gospodar. Zato što želim da on postane i moj gospodar. Ok, da nisi tamo. Nisi. Zanimljivo, pa mi na mapi ne pokazuje gdje je on, inače... Tarvar priča. Ok, ti mora da si. Kadlak, White, dobar dan. Želeo bi da se pridružim kompanionima, dragi prije. Pogledaj me, brate moj. Ja sam Dragonborn, inače, to je zbog toga. Ovaj se buni da me prihvate. Vilkas se buni se. A rekao je da ima i praznih kreveta ovdje. Nikad nije čuo za mene, izvini, čućeš, brate, čućeš, veruj mi da ćeš čuti, dragi moj. Kako cool izgledam, ja ne znam šta je uopšte problem. Pitao me kako sam u borbi, mogu da mu kažem ima mnogo još da učim, mogu da mu kažem kako se usuđuješ da me pitaš i mogu da mu kažem držim se dobro. Ali ćemo sad biti mala potuljena zmijica pa ćemo reći imam još mnogo da učim jer znam da bi to svaki Grandmaster, veliki učitelj htio čuje. Tako je.
Okej, idemo sad napolje. Okej, ajde Vilkase. Okej, rekao je njemu da ide da proveri moje veštine i to ćemo uraditi. Može samo da vidi kakve su moje veštine. On koristi jednoručno sečeve, ja koristim dvoručno i seći ću ga kao repu. Ajmo Vilkase. Gledaj ga. Gledaj ga što neće da hoda da treba. Trči tupađija. Ništa ti glupa ciganko, s tom ne želim razgovaram. Hoću da razgovaram samo sa Vilkasom, kako bi postao deo ovog moćnog udruženja, moćnih. Ma beži bre u kurac, ti nisi bitna uopšte za ovu priču, bitni smo samo ja i Vilkas. Trči k napolju, dragi moji. Da mogu da te prezujem od batina. Okej. Ovo inače, ova figura je jedna od jednog Talos, da li beše Talos, neko božanstvo u Skyrimu, nebitno. Pa mu grade kipove i tako to, vidite, izgleda malo podsjeća na Zevsa. Ali nebitno, on je sad nebitan za ovu priču, bitni smo samo ja i ovaj bednik. Okej. Nazvao si svog gospodara starac, bedniče. Da ga napadnem par puta mi je rekao. Okej, ovo je loše, ne ide mi ovo dvorično oružje, uopšte trebalo je da bude mage. Okej, Vilkase, dođi kučkin sine. Okej. Jednostavno, vjerojatno loše igram video igrice, to sam sad zaključio. Okej. Okej, ja radim šta mi oni kažu. Šta je rekao sad me je baš povredio. Okej, rekao je, uspjeli smo da uđemo u kompanjone, ali mi smo nova krv i moramo slušamo svakog starijeg kompanjona. Sad nam je dao misiju da odnesemo njegov mač kod kovača, da ga on oporavi, mi idemo kao njegov potrčko, a zapravo ja nisam njegov potrčko, sad bi mogao da ga ubijem vjerojatno mačem, ali nema veze, mi ćemo ispunjavati naše misije, jer mi smo poslušni i dobri. Pozdrav veliki kovaču. Poslao me da ti oporavim mač, da to me dovedi kod tebe. I da, ja sam novi član, dragi moji. Da li Vilkas stalno šalje Novajlije ovdje? Okej, rekao mi je da ne brinemo oko toga. Da ga pitam da li je on companion. Okej, on nije companion i ne zanima me ko je. I ova ima da me pita za neku uslugu. Šta hoćeš? Radi na nekom štitu. Moram da odnesem štit do Aleje, brate, okej. Gdje je Aleja, drolja, pokaži, pošalje mi gdje je ona. Jer on mora raditi ceo dan. Okej, Aleja je ovdje, nije nikakav problem. Okej, Aleja, izvoli svoj štit. Dobit ćeš svoj štit, draga moja. Gdje si, drolja? Dole je. Ovaj čekić mi treba, ali kako da ga ukradem? Ne, sad si našla da izađeš, jebi se. Ti si samo sluškinja koja si mi sjebala šansu da ukradem se čekić, kučko, platit ćeš za to. Da ne eliminišem i onda ukradem čekić. Da, ja moram da ukradem taj čekić, ja definitivno to moram da uradim, jednostavno želim da to uradim. Okej, samo da odnesem ovaj drolji jebeni štit i vraćam se da ukradem čekić. Ako me provale, šta se radi? Evo ti štit. Oho.
Pita me da li misli da mogu ja... Aha, pita me da li mislim da bi mogao da ubijem Vilkasa u pravoj borbi. Mislim da bi mogao ga ubijem pre nego što on izvedi mač, to je pravi odgovor. Dobro, samo da kažem. Ok, ovo liko što se definitivno nabacuje. Ok. Pa pokaži mi. Ovo što ga vređa, gotovi mi je. Ok, ajmo farka se. Pokaži mi gdje je moja sobica. Ok, to je vrlo lepo. Ok, ovo mi je fino prihvatio. To mi se sviđa. Ok, ja ovdje mogu spavati. Ok, hvala. Ok. Ok. Hvala, dobri prijatelju. Ok, postao sam član Companiona, dragi moji. Ok, sad mi je upravo rekao da imaju problem. Banditi su problem. Ok, prva misija u Companionima, idem da pobijem bandite. Ma mršu kurac, pomeri se čoveče. Ok, hoću da ubijem sve njih zajedno, ali pre nego što ih sve pobijem, moram da ukradem čekić. Taj čekić je ono što ja zapravo želim ovdje što se tiče Companiona, to je moja pravi razlog zašto sam ja ovdje došao. Ok, izgubio sam se u hodniku. Ok, polako, opušteno bre, šta mi je. Samo treba da nađem izlaz iz jebenog. Na sve mi je nacrtano kakav sam ja indijanac, ne mogu da verujem. Samo što me nezovno vrata. Ok, ne starice, uništila si, ok, hidden. Morat ću da sejvujem ovdje, za svaki slučaj. Ne, eno ga drugi, jebem li vam majku, pičku, prođite pored mene, sve vas mrzim. Želim da uzem čekić, ok, nema ga. Seo je, ne vidi me. I, 3, 2, čekić je moj. Na, ćao. Opušteno, ok, ukrao sam čekić, gospodo, sad ćete vidjeti kako sam moćan s čekićem, sad ću pobijem bandite s čekićem koji sam ukrao od ljudi koji su mi dali topli dom, krevet i hranu i misiju. Od svega toga najviše cenim misiju, iskreno, ali nema veze. Dajte nekog drugog, brate, smara, ok, samo sekund, jedan, items, weapons, i imamo 29, 27, gdje mi je čekić? Evo ga čekić. Ok. A misija je poprilično daleko, brate. Ne, moram da idem do tamo, ubiću se. Ok, veliko nas putovanje očekuje, dragi moji, ako želimo da pobijemo sve te bandite. I mi ćemo to i uraditi, mi ćemo proputovati sve to. I pobit ćemo ih sa čekićem, jel te? Vidjet ćemo, mislim da mogu da čak platim konja ili tako nešto, mada ne znam koliko novca posjedujem. Trči do vakine. U stvari stani, moram opet da razmislim malo u vezi ovog oružja. 18 težina. A 25 je težina čekića. Ispade da je ovo ipak bolje od čekića. Kad bih imao štit... Ma nema veze. Ne, ipak neću koristiti čekić, ja ne znam da je udaram. Ok. Great sort, čekić mogu da prodam. A sa mačem idemo da pobijemo bandite, dragi moji, i da zaštitimo nejač.
Okej, ovo su kažit. Oni su polu ljudi, polu mačke, lopovi koji mogu da kradu i šta već sve ne rade. Tako da ćemo vidjeti šta nam nude kažiti. Ok, ovdje bi negdje trebalo da je konjušarnica. Ili mjesto gdje mogu zakupim konja. Eno je kočija. Skoči do ovakine, pobogu. Dobro sam. Samo se češljam kao da nisam dobro. Ok. Evo su konji. Pozdrav dobri čoveče. Pozdrav kočijašu. Da. Gdje želim da idem? Zapravo ovo mi ne pomaže. Mislim da ću da ukradem konja. Za ovu pustolovinu. Izvinite, braćo. Robijat ću zbog ovoga vjerojatno kasnije, ali sad moram da žurim. Jebi ga, ovo je bila krađa u svrsi dobra. Mi moramo pobijemo bandite, tako što ćemo sami postati bandit. Idemo konjiću moj našem. Ok, neki koji se kompletno, ne kako. Kaj stavio sam na mjesto, idemo dalje samo da vidim. Kako te šta, samo nizmo pravo da pobijemo bandite, nije problem nikakav osnov. Dovakin, toska. Okej. Vuk. Da li da se sukobim s Vukom? Fatalna greška je bila. Ne, pobeži mi konj. To. Ukrao sam ovog konja, ne smijem silazim s njim, pobeći će, zna da ne pripada meni. Konj nije glupa životinja, konj je plemenita životinja. Trči konju, glupi. Trči, nisam te za džabe krao. Ok, još jedan neprijatelj. What the fuck, Skeletori, okej. Nema veze, siđi samo s konja, samo nonšalantno. Nemojte da ga dirate. To je moj konj. Okej, posjeduj štit. To je sve što mi treba. Gdje ćeš ti, bebo? Bebo, ti ne ideš nigde. Ti si moj, samo moj. Ne prihvatim da ti kod drugi jaše, na kraju ću te vjerojatno eliminisati. Pošto poslužiš svoje svrsi, što se kaže. Idemo pravo ka kuli. Još jedna jebena, sad vala neću stati. Jebi se vuče, bubo lenja, šta će reći pokolenja, ne. Ako stanem vuče, umrećeš, kunem ti se u sve što postoji, bolje se sad okreni i beži dok ima šansu. Okej, shvatio je da će poginuti ako nastavi da se sukobljava sa mnom. One on one fight. Dakle, idemo dalje. Idemo jako. Okej, baš sam se približio kuli. Los! Želim da ubijem losa. Prošli put kad sam ga jurio, izgubio sam 20 minuta jureći se po šumi. Ne plašite se od mene, dobri losovi, ne plašite se od mene. Neću vas povrediti. Ja nisam neko ko povređuje losove. Jebem li ti majku. Moj Bože, kako sam mu... Ova strela je beskorisna. Okej. Nisam dovoljno dobar lovac da uhvatim ovog kučkinog sina, treba mi moj mač. Okej. Joj, pobegao mi je konj dok sam jurio losa, jebem ti život šta mi se desilo. Znači, kad god sam pokušao da ulovim jebenu životinju, prošao sam ko bos po trnju, ne mogu da verujem. Okej. I suči mač Dragonborne, odnosno zmaje vratniče. Došli smo do tog mesta. Ta-na-na-na. Znači, ako hoću da koristim put ovih bandita, morat ću da imam 200 golda. A ja sam poslan da pobijem sve te bandite. How about...
Kako ti zvuči da mi se odmah sloniš s puta i da te ne ubijem? Okej, prijatelju, poginut ćeš. Mašim bre s ovim mačem, zašto sam buđio tu hand? Bolje da sam buđio magiju. Okej, daj mi svoje pare, bednice. I lockpick, naravno. Vina, da, vina, ja sam pravi junak, meni treba. Svakom epskom junaku treba vino, ja sam epski junak, Dragonborn kino, okej. Ova cigla mi treba, bre. Okej, malo me komande jebu, zdrav mozak, ali nema veze. Počinje kiša. Braćo. Okej. Stat ću ovdje. Ima ih previše. Okej, idemo prvo da izvidimo ima li ikoga gore. Okej, gore je čisto. Da. Neće valjao. Drugi je mrtav. Još samo jedan. Još samo jedan, ajde. Okej. Two-handed increase na 32. Okej. Drolja je mrtva, treba im heal pod hitno. Magic. Restoration. Da. To je to. Vraćamo nazad na weapon. Ne, to treba biti to zapravo. Bolji štit, još golda. Ma ne zanima me ovo ništa, da idem suviše dobar armor. Ok, idemo dalje. Sisajte ga, bre. Joj, jedva čekate elimination, droljo, samo da vidim gdje si ti sa tom strelom što mi život zagorčaš iz dana u dan. Okej, to nam je neophodno. Orkish Warhammer, drame i gospodo. Sve meni ovo treba, okej. Upoznajte orkovski ratni čekić, braćo. Pa odakle me gađaš, rasu ti jebe više. Samo da im da li sam kompletirao misiju. Misija je kompletirana, braćo moja, mislim da smo ih pobili. Samo treba da izvučemo živu glavu odavde, a znam i kako ćemo to uraditi. Prvo ćemo napravimo jedan save. A potom... Okej. Skočit ću s mosta. Htio sam odavde skuliti, ali shvatam da je to sad možda malo previše rizično. Kako je epska muzika za borbu, to mi se sviđa, to volim da slušam i o tome volim da slušam, dakle. Idemo ovuda. I... sa svih strana pucaju. Dovakin. Pušite ga, bre. Ako ja isučem strelu... ne znam gdje su. Okej, Bežanića kuća nikad zaplakala nije, dragi moji, beži, dragi Dovakine. Misija je kompletirana. Još uvijek su tu. Još uvijek žele moju glavu. Nema veze, bitno je da je naša misija obavljena. Ti mi trebaš, druže, dođi. Dođi, jebeš ti strelu, prijatelju, da vidiš kako čekićem lovim. Samo stani sekund da ti priđem, da ti šapnem. Ja sam ljubitelj životinje. A pre svega sam i vegan. Neću ti ništa. Ok, ja pravimo sad fast travel. U Vajtran. Ta-na-na-na. Mission bi bio kompletan, dragi moji. Jebem ti, odmah me uhapsiše. Što sam ukro mrtvog konja? Platit ću vam.
Ja ne mogu da verujem, opet sam uhapšen jer sam ukrao konja, ali dobro, evo, pustili su. Pa dobro, ništa mi mnogo nisu ni ukrali, samo da mi nisu ukrali kompanionski čekić koji sam ja ukrao. Ha, nisu mi ukrali čekić, kakva naivčina. Kaže, uzet ćemo ti sve što si ukrao i nisu mi uzeli čekić koji sam ukrao. Kako su samo glupi kao noć. Draga moja gospodo, ti ovaj se dere i preko dana i uveče, ček nije normalan više. I to priča sve najgore neke stvari, nešto kune ovde, mrači narod, zrači lošom energijom. Priča o dolasku nekog tamo zmaja Alduina, to nemam pojma ni. Ne znam da li je to istina. Rešio sam problem. Top. Top. Okej, dragi moji, to su bile još jedan video mojih Skyrim avanturica koji igram. Ako vam se sviđa, ostavite like, ostavite subscribe, obavezno me zapratite na Twitteru, Instagramu, ako imate, lajkujte moju face stranicu, tu kačem tako neke zanimljive stvarčice koje meni su zanimljive, a valjda su i vama zanimljive, ako vam nisu zanimljive, onda stvarno strašno, mada nema veze. Hvala svima što ste pogledali, vidimo se u sljedećem videu.